Ой, ты все лютишь, а? На Урсу за меня... Малый Урс. Дифференциал. А он был карабуджен 4 мм кучище сам морал да померим, да се узуби овако, да не буде овако. А что по крыльцам? Склонусный зубчник, нема ништа. На пола се ги развили сам, что? Нет. На лицу меха сам одвоио диференцијал на пола извуко танјираци и пола диференцијала и на лицу меха га споио и убацио конусни зубчаник и танјираци. Једну чизму сам скинуо, једну полосовину, ал на полутку нећу да мучим дете да тешу. И ту на лицу меха сам спајао диференцијал са тракачима и убацио. Poznala mi, počutala mi, plašao sam otvorio vrata. Al paša, ne. I da si ti, Zipo. I da je on. I da je on. Na pola. Da, i da smanjim paru. I sad smo malo ono. Ovaj kaže, zabrđem da spavam. Ajde. Čekaj da snimimo auto malo. Marko me zove. Te ga pustimo. U klub da ga vide. Lepa Alfa. Bilaš pit, prljava. Ne vidiš. Ovi tim fragovi oni, lepše bi još bila. E, ali sad što stoji lepo. A gume, čekaj, kova sam tači. Ne, od napred, Da, zrmo. Maki. Gume. Čočo! Čočo! Evo ga svađe mi remonti na ovu upravljanju. Pita ovaj desko. Možeš ti uradi. Pita ovaj desko. Meni uradio. Marko zna, vozili smo se kako lupala. Dobre. A ima ono lupno, a? Ne. Gledaj ti sad to kako to kruta auto, vidi. Gledaj. Znaš kako si sad pokrivi, vidi. Imala lupno ovako. Nema da klesne. Nego imala ova. Dobre. Nema da klesne. Najmijem što sam uzao tebe amortizirati. Ma nije za kurac, ne valja. Tvoj otac ga gleda 3 sata. Ne veruje da se ga ja prijebem. Čuti bre, molim te, pomla ti kuri. Gija rotira još jedno 50 do 100 metra. E, ali volim i što su povozne. Dobre.